18 sati i 45 minuta. Dobroveče, dobrodošli na izdanje emisije Odgovorni. Kao što sam u petak i najavila, gost večerašnje emisije, gospodin Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Da krenemo najpre od Haškog tribunala, s obzirom na to da je vlada Srbije dobila nalog od Haškog tribunala da obezbedi vaše prisustvo prilikom izricanja presude koje je zakazano za 31. mart. Pre nego što se orijentišemo konkretno kako uopšte vi komentarišete ovaj tajming za izricanje presude? Zašto baš sad i u ovom trenutku? Pa, ja mislim da tu nema nekog posebnog tajminga. Jer prvo je zakazano izricanje presude, pa su onda raspisani izbori. Odnosno, prvo je rečeno kad je krajnji rok za donošenje presude. 31. mart, dobro. Da. Savet bezbednosti je zasedao u decembru mesecu po pitanju Haškog tribunala i produžio mandat dvojema sudija iz mog sudskog veća, Antonetiju i Latanci, do 31. marta ili ranije, ako ranije bude donešena presuda. A oni su zakazali posljednjih dana roka. Tako da ja ne mislim da je tu baš neki naročit tajming, ali vlada Srbije u problemu. Dobro, ali mi smo u startu znali da kada će biti održani redovni lokalni izbori. Ovo sada što imamo, to je da će biti održani vanredni parlamentarni izbori. Tako da je opet čudno ono 20 dana. Mi smo očekivali te izbore u decembru, ako se sećate. Pa delimično. Jeste, i onda je Vučić odustao pod pritiskom sa zapada. I sada zakazao. I zakazao i republičke, naravno. I živimo već u predizbornom periodu. A kako će vlada da reši ovaj problem pred kojim se je našla, ostaje da vidimo. Dobro. Kako je vaše mišljenje? S obzirom na to da je vlada upravo dobila nalog da do 15. marta odgovori Haškom tribunalu, da li postoje neke prepreke? Vi ste već i izjavili u nekoliko navrata u medijima da se vi svakako nećete odazvati sudu. Ja ne idem dobrovoljno, neću bežati i neću se sakrivati. A ono što je izvesno svakako da vas vlada neće izručiti. Ako me budu izručivali, morat će da me nose na aerodrom. Je li tako? Da. Pa Tomislav Nikolić bi me odmah izručio. On je to nekoliko puta rekao, javno. Doduše, ja sam njemu odgovorio onda na Twitteru, nisam mu ostao dužan. Da ne citiram, malo je bezobrazno kako sam odgovorio. A Vučić je svesni kakve to posledice i po njega lično donosi. Ostaje samota, ogromna, za sva vremena, na koleno da se prenosi. I on želi da to izbjegne. E, naprednjaci su imali srećnu okolnost, mi Srbi nesrećnu, a oni srećnu, što su sve isporuke Haškom tribunalu bile završene pod osmanlijskim režimom. Pa su oni našli čistu situaciju. I još u početku glumili da brinu o haškim optuženicima, pa je prvo ministar Selaković išao u posetu, ja sam odbio da ga primim, pa je išao ovaj savjetnik Tomislava Nikolića, Oliver Antić, ja sam i njega odbio da primim, ali je uspeo da poseti većinu drugih robijaša. I onda je to sve stalo. Onda im je bilo dosta toga za propagandne svrhe i više o haškim optuženicima niko ne misli i niko ništa ne izjavljuje dok neko od njih ne umre. Ovo je skandalozno na koji je način umro general Zdravko Tolimir. Njemu je uskraćena adekvatna lekarska pomoć i pušten je da umre nakon što mu je saopštena drugostepena presuda, a potpuno nevin je osuđen na doživotnu robiju pod tvrdnjom da je izvršio genocid. Jer on nije ni bio u Srebrenici, bio je u Žepi, tamo nije bilo streljanja, nije bilo ničega. Ali Haški tribunal jednostavno ne drži se ni jednog pravnog principa. E sad, šta će da uradi Vučić? Ja mislim da će on pokušati da to odlaže za posle izbora. Da, to je jasno, to je već i rekao predsjednik Nacionalnog savjeta za saradnju sa Hagom Rasim Ljajić. Jer u tom, dakle, odgovoru vlade Srbije, rok je 15. mart, stajeće, dakle, sve ono što je rađeno u proteklih nekoliko godina i po vašem pitanju i tako dalje, tako da je vlada odlučna u tome da
prosto pokuša da se to, da se presuda odgodi. I vlada je poslala pismo Savetu bezbednosti. Ja nisam video to pismo, nadam se da ću doći do njegovog teksta, ako ništa, preko Ujedinjenih nacija, pošto ovde drže u tajnosti. Vlada tamo iznosi razne probleme u radu Haškog tribunala, kako oni kažu, nelogičnosti, a posebno kršenje osnovnih pravnih principa. U mom slučaju imam jake argumente da se suprotstavim isporuci. Na stranu to što ja smatram da je to nelegalni sud, da je antisrpski i tako dalje, to je sve na neki način možda anulirano promenom Ustava i posebno donošenjem zakona o saradnji sa Haškim tribunalom. I po tom zakonu su isporučivani mnogi Srbi. Ja nisam. Ja sam jedva dočekao da mi podignu optužnicu. Ja sam otišao o svom trošku tamo pa sam tražio da mi plate avionsku kartu i nikad nisu pristali. Koji je to moj argument? Ja se držim toga da postoje međunarodne konvencije koje su iznad svakog nacionalnog ustava i nacionalnog zakona. Takva konvencija je Evropska konvencija o ljudskim pravima. Ono što je ona navela kao osnovna ljudska prava, to nijedna država u Evropi ne sme da krši u svojim opštim pravnim aktima. Ako ne može država, ne može ni međunarodna institucija, ne može niko. Srbija je ratifikovala konvenciju o Evropsku konvenciju o ljudskim pravima. O čemu se tu radi? Prekršeno je moje pravo na pravično suđenje. Niko ne može da kaže da je moje suđenje bilo pravično. Zatim, pošto mi nisu dali iste uslove kao tužilaštvu, nisam mogao da pozivam svoje svedoke, nisu hteli da mi finansiraju odbranu i tako dalje. Prekršeno je moje pravo da se sam branim. Dobro. I 5 godina sam se za to borio. Morao sam da idem na štrajk glađu 28 dana i tek kad sam bio na granici života ili smrti, popustili su. A popustili su kad se oglasilo Rusko ministarstvo inostranih poslova veoma oštrim saopštenjem. E, tad se sve promijenilo, tad su kapitulirali. Ispunili mi sve zahteve. I najvažnije pravo koje mi je prekršeno, to je pravo na suđenje u razumnom roku. Ko može da kaže u celoj Evropi da je meni suđeno u razumnom roku? Evo, više od 13 godina kako sam ja otišao u Hag. Mnogo više od 13 godina kako je podignuta optužnica. Podignuta je u januaru, 25. januara 2013. A danas je 28. februar. Dakle, pravnog osnova nema, objektivno. Kako će oni svoju muku da rešavaju, to je druga stvar. I ko će s polja eventualno na njih vršiti pritisak da me uprko svemu ipak isporuče. Koliko sad stoji, nema javnih pritisaka. Kako sad vidimo. Možda ima tajnih, poveljivih i tako. Čak se ni Hrvatska ne oglašava, koja je onako burno reagovala na moje puštanje. Onda kada ste pušteni, tako je. Ali sam ja s nekoliko svojih izjava zapalio celu Hrvatsku. Promenio im rezultate izbora. Ivo Josipović me najviše napadao. Ja njemu uzvratim preko nekoliko hrvatskih televizija i portala. On je imao 11% glasova mjesec dana pred izbore u odnosu na Kolindu. I Kolinda ga pobedi. Dobro. Kakvu presudu vi očekujete? Uopšte ne, ne. Uopšte ne razmišljate o tome? Ne razmišljam zato što sam ja u param parčad razbucao Hašku optužnicu, diskvalifikovao sve lažne svedoke i demaskirao sve falsifikovane dokumente. Nije ostalo kamen na kamenu. I sad da bi me osudili, oni moraju toliko flagrantno da krše međunarodno pravo i osnovne pravne principe kao ni u jednom drugom haškom procesu do sada. A u mnogima su kršili. U skoro svim su kršili.
E dobro. Generalno gledano, da li je sada, dakle, izvesno po vašem mišljenju da će vlada uspeti zapravo da utiče na to da se presuda donese ipak posle izbora? Ili mislite da će ipak to biti urađeno 31. marta sa vašim ili bez vašeg prisustva? Ako to bude zavislo od sudskog veća u Hagu, ono će pristati. Baš ga briga, primaju plate još nekoliko meseci. Ima se ne žuri. Dobro, a ako bude ali bi morao Savet bezbednosti opet da im produži mandat. A sednica Saveta bezbednosti o Haškom tribunalu negde treba da bude u junu mesecu. Sutra je o Kosovu. Dobro. Sutra je u junu mesecu je predviđena kao redovna sednica po tom pitanju. To bi značilo da bi se Savet bezbednosti sastajao u vanrednu sednicu, pa postigao konsenzus velikih sila sa pravom veta, pa izglasao tu rezoluciju. Jer u mom slučaju, Savjet bezbednosti mora rezoluciju da izdaje. Ne može ni predsjedničkim saopštenjem, ni običnim zaključkom. Rezolucijom se mora produžiti mandat. Jasno. E sad, ono što Haški tribunal traži, to je takođe da Srbiji isporuči troje radikala. Vjericu Radetu, Petra Jovića i Jovu Ostojića. Je li tako? Da. Srbija pokušava zapravo da ovaj proces prebaci u Srbiju. Šta vi mislite, šta će biti? Da li će Haški tribunal pristati zapravo da njima bude suđeno ovde u Srbiji? I kakav je njihov stav uopšte po tome? Čuli smo izjavu Vjerice Radete koja je rekla da ukoliko srpsko pravosuđe bude uzelo taj predmet, da će se ona odazvati pozivu. Nijedno od njih troje neće pristati dobrovoljno da idu u Hag. Da, to su već rekli. Ako ih budu uhapsili i nasilno odvodili, Srpska radikalna stranka će upotrebiti sva demokratska sredstva van parlamentarne borbe da to spreči ili da žigoše taj postup. Ali oni nisu nikakvo krivično delo napravili. Oni su optuženi za izmišljene krivice. Ako je neko potkupljivao, instrumentalizovao i forsirao lažne svedoke, onda je to radilo Haško tužilaštvo i mi smo to u velikom broju slučajeva dokazali. I ja sam nekoliko knjiga objavio sa dokazima. Pa su me zbog tih knjiga sudili za nepoštovanje suda i osudili u tri procesa do sad 5 godina i 9 meseci za nepoštovanje suda. Da. Krivično delo nepoštovanja suda. Uglavnom u svetu ne postoji. Postoji prekršaj nepoštovanje suda. I sud može odmah da kazni onoga ko se neadekvatno ponaša u sudnici, novčanom kaznom, izbacivanjem iz sudske dvorane i tako dalje. Ako je odbijanje svedoka da svedoči krivično delo nepoštovanja suda, onda svedok može biti na silu priveden i ako kaže odbijam da svedočim, da mu se opet izrekne neka novčana kazna. Ništa više od toga. A oni su za takozvano nepoštovanje suda propisali 7 godina zatvora kao maksimalnu kaznu i 100.000 evra. U statutu Haškog tribunala ne postoji to krivično delo. To su sudije izmislile kad su pisale pravilnik o postupku i dokazima. E sad, u civilizovanom svetu sve odredbe krivičnog prava, odnosno krivičnog zakonika i zakonika u krivičnom postupku, donosi vrhovno zakonodavno telo zemlje. A ne prepušta se sudijama da oni izmišljaju šta su krivična dela, šta nisu. Dobro, ali i još jedna važna stvar, nadam se da vam neću dosaditi, ali zaista je veoma važan argument. U zakonu o saradnji sa Haškim tribunalom, koji je valjda i 2 puta bio novelisan, to je već zakon Srbije i Crne Gore državne zajednice koji se dalje primenjuje. Dobro. Tamo stoji da se srpski državljani mogu isporučivati ako su optuženi za krivična dela ratnih zločina, za krivično delo genocida i za krivična dela zločina protiv čovečnosti. Samo za ta krivična dela. A za nepoštovanje suda
Nije predviđeno zakonom isporučivanje. Dobro, pa da li je onda naša zemlja u odgovoru u Haškom tribunalu navela te argumente koje vi sada pominjete da prosto to ne podržava? Pa ja to nisam čitao, rekoh vam već. Dobro, niste. Ali ovo što čujem... Ali, hipotetički, ukoliko taj proces bude vraćen u Srbiju, da li će se onda, znači, ovo troje optuženih radikala odazvati pozivu? Čuli smo Vjericu Radetu koja je rekla sigurno. Da hoćemo. Ali hoće ne znamo sigurno. Za ovu dvojicu. Dobro. Ja ću ići s njima svaki dan u sudnicu. Dobro. Dakle, tu nema nikakve sumnje da će se odazvati pozivu naših sudova. Jasno. Ali u Haški tribunal dobrovoljno neće da ide. Vidjet ćemo šta će se sve dešavati, dakle, u vezi toga. Ali još jedna stvar što je važna, po mom mišljenju ovako. Da, izvolite. Postavlja se pitanje motiva njihovog optuživanja. Taj motiv je prljav, nečastan. Oni su propali u mom glavnom procesu. A onda da bi prikrili svoj neuspeh, svoj poraz, da sude njima trema, pa eto da kažu nisu uspeli mene da osude zato što su njih troje pritiskali i potkupljivali svedoke da lažno svedoče. Svedoke tužilaštva. U Haradinajevom slučaju 10 svedoka je likvidirano. I u Limajevom ne znam tačan broj. 10 svedoka je likvidirano. Ali on je morao biti oslobođen zbog nedostatka dokaza. Albanci su se organizovali. Ja donekle zavidim albanskom narodu zbog toga. Kod nas Srba toliko je ljudi, oficira vojnih, policijskih, političara, pristalo da ide u Hag da svedoči protiv optuženih. Imate bivše šefove države, Borislava Jovića, bio predsjednik predsjedništva SFRJ. Imate Zorana Lilića, bio predsjednik SRJ, Savezne republike Jugoslavije. Oni su pristali kao svedoci tužilaštva da idu u Hag da svedoče protiv Slobodana Miloševića. E, takve stvari se kod Albanaca ne dešavaju. I mi Srbi možemo na tom slučaju nešto od njih i da učimo. A još oficira koliko je bilo da svedoče i tako dalje. Veliki broj ljudi je potpuno nevin osuđen. Imate presudu grupi naših oficira, uključujući Šajinovića, za Kosovo. Potpuno su nevin osuđeni Nikola Šajinović i Nebojša Pavković i Vladimir Lazarević. Kod Vladimira Lazarevića, on je pušten. U presudima, pušten je kad, kad su mu istekle dve trećine kazne, je, inače je tamo bio sve vreme bolestan u lošem stanju, u nekoliko navrata jedva živ ostao. Operisali mu žuč, pa mu žučnu kesu prosuli u trbušnu duplju. Izazvali sepsu. Pa onda imao problema sa moždanim arterijama, gubio svest i tako dalje. Ali sve to njima nije bilo važno. Ali šta je ovdje važno? Ne govorimo o zdravstvenom stanju. Ovdje je važno da u presudi Šajinoviću i ostalima priznaju da je Vladimir Lazarević kao komandant Prištinskog korpusa, kad god bi čuo da je izvršeno neko krivično delo, da je neko ubijen, da je neko opljačkan, da je kuća negde spaljena, svaki put je obaveštavao vojno-istražne organe. I tu se njegova zakonska obaveza završava. Na vojno-istražnim organima je onda da vode postupak. Ne sme onda se meša u taj postupak. Jeste, ali kažu haške sudije. On je trebao, kad se desi taj zločin, i kad je obavestio vojno-istražne organe, da obustavi sve operacije dok se to ne istraži. Znači da kapitulira. Dok se to ne istraži. To nigde u svetu nikada nije primenjivano. Dobro. E sad, ono što je činjenica da sve ovo što se dešava sa Haškim tribunalom, ovaj poziv vama i uopšte, znači, optužba protiv ove trojice, dakle, radikala, ide u prilog Srpskoj radikalnoj stranci u oči predstojećih izbora. Da ili ne? Po pitanju, pa možda dakle, ide, možda ne ide. Kako? Ko to zna unapred? Pa dobro, opšte poznat stav Srbije, odnosno Srba, po pitanju Haškog tribunala, po pitanju NATO alijanse. Jeste, ali... Kad god se dešavaju takve neke stvari, naravno da su ljudi uvek na strani, znači, onoga ko je sada tu okrenut. Za ovu godinu i četiri meseca. Da?
Toliko se promenilo raspoloženje naroda u Srbiji. U kom smislu? U prilog srpskim radikalima. Da je to postalo prava bunica. I da mi očekujemo odličan rezultat na ovim izborima. Možda ne baš da budemo najjači i da osvojimo vlast, ali da budemo veoma snažna stranka u parlamentu. 20-25% po mom mišljenju najmanje. Ali vidite, agencije za istraživanje javnog mnjenja daju vam 6-7% trenutno. Koje agencije? 20-25%. To su agencije... Pa ove koje se bave istraživanjima. Molim vas, postoje samo tri koje objavljuju. Koje? Ipsos Strategic Marketing. Faktor Plus i Nova srpska politička misao. Oni uopšte ne obavljaju istraživanja. Nego? Nađite mi, molim vas, jednog Nišlju, građanina Niša. Niš ima preko 200.000 stanovnika, je li tako? Jeste. Nađite mi jednoga ko je popunjavao anketni listić za ove agencije. Uopšte ne vrše istraživanja, dobro, nego dobiju zadatak da objave takav i takav rezultat. Dobro, vaše prognoze su 20-25 osnovu. Ali moje prognoze su na osnovu tajnih Vučićevih istraživanja. A tajnih Vučićevih? Vučić je okupio sposobnu ekipu ljudi. Ja znam šta znači taj posao. U mladosti ja sam bio naučni saradnik Instituta za društvena istraživanja kad sam oteran sa profesorske katedre i bavio sam se empirijskim istraživanjem. Znam koliko je svaka faza tog rada ozbiljna i mora biti pedantno sprovedena. Mora jasno biti definisan metodološki postupak. Mora anketni listić biti saobražen i osnovnoj hipotezi, a i pre svega projektnom zadatku. I mora se statistički uzorak naći adekvatan. Da, mora da postoji procedura. Posao. E, Vučić je angažovao prave stručnjake, čak i neke strance. I vi iz Vučićevog izvora kažete da ja sam samo jednom gotov do njegovog izvora. I to pre više meseci. I tamo smo imali preko 20%. A ja osjećam da to raste dalje. E, dobro. Nećemo sad više na tu temu, već opet da se malo zadržimo i kod Haškog tribunala i predstojećih izbora. Pojedini ljudi bi rekli da se ništa slučajno zaista ne dešava, baš kao i onda kada ste bili pušteni. Vi ste u Srbiju doputovali 12. novembra 2014. Je li tako? I onda kada ste bez avionske karte, bez pasoša, bez lične karte. Da, ne bih na tu temu, nego prosto onda smo slušali izjave predsjednika vlade Srbije koji su govorili ne, ovo nije slučajno i tako dalje. Cilj puštenja Vojislava Šešelja u ovom trenutku iz Haga je destabilizacija vlade Srbije i tako dalje. Neko želi da naudi Aleksandru Vučiću i svi su se pitali šta će se sada dogoditi kada vi dođete u Srbiju. Zar nije bilo tako? Sada opet pred predstojeće izbore ponovo se pominje znači, vaš odlazak u Hag i tako dalje i sada ponovo imamo te iste priče. Ništa ovo nije slučajno jer sve ovo što se dešava diže rejting Vojislavu Šešelju i vlada je sada na muci šta da uradi. Jer u principu kada bi vlada u ovom trenutku vas isporučila Hagu ili tako, pao bi rejting Aleksandru Vučiću. Da ili ne? Kako vi gledate na to? Ma, ja se s vama ne slažem, to moram dobro, da vam kažem. Kažite. Hag je zatražio moj povratak pre više od godinu dana. Je li istina? Jesam li ja odbio da idem? Je li onda vlada u junu mesecu tražila da sva njena korespondencija sa Haškim tribunalom bude ex parte? To znači tajna i za mene, da ne mogu da znam o čemu oni dogovaraju. I vlada je uspevala da odloži moj odlazak u Hag sve do danas. I sad je Hag ponovo pritiska. To nema nikakve veze sa mnom. Jer njima je krajnje neprijatno bilo i pre više od godinu dana da me isporučuju. I Vučić je znao kakva bi to za njega bila istorijska blamaža, kakvu bi mu moralnu štetu nanijelo. Ali u vreme mog povratka, ministri iz vlade, pre svega Vulin, ali i Vučić se oglašavao, tvrdeći da sam ja poslao da bi njima otežao život, da bi ih ugrozio, da bi im vladu destabilizovao, da bi ih destabilizovao Srbiju i to su govorili. Šta to znači? Da Srbija može biti stabilna samo ako sam ja u zatvoru Haškog tribunala. Ako sam ovde, odmah je nestabilna. Ne, nije bilo prave opozicije, pa su onda u vama videli pravog lidera opozicije. Šta to još znači? Da vlada Srbije jedino može biti stabilna
ako sam ja u Haškom tribunalu. Znači, ja treba tamo da ostanem 100 godina da bi oni bili zadovoljni i da bi im sve bilo potama. Jednom su me iz Haga morali oterati. Ili u mrtvačkom sanduku, ili ovako strpati u avion kao što su radili. Policijski auto je došao na avionsku pistu. I ja sam se sa avionske piste popeo u avion. Bez ikakve pratnje sam putovao za Beograd. Toliko sam im dosadio. A tražili su me nazad zbog kampanje koja je u Hrvatskoj vođena protiv mene. Prvo je Hrvatski sabor doneo deklaraciju o meni. Pa je Parlamentarna skupština Saveta Evrope, Evropski parlament, doneo rezoluciju povodom mene. Pa je zasedao Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. A ja sam jedva to dočekao i krenuo ofanzivno protiv Hrvata. I onda su oni začutali pre više meseci, evo sad se ništa ne oglašavaju, bar još do mene nije doprlo. Dakle, šta to znači? Sama činjenica da sam ja na slobodi nekog ugrožava. Zbog čega? Pa možda u vama vide jakog opozicionog lidera. A šta drugo može biti osim toga? A vidite kako je sad naglo skočila Srpska radikalna stranka, kako se reorganizovala, kako mladi ljudi prosto hrle da se kod nas učlane, kako nam se vraćaju nekadašnji članovi. Da. Moramo uskoro da pogledam i reklame, zbog toga vas malo ubrzavam, ali samo mi recite, pre 2,5 meseca napustio vas je jedan od vrlo značajnih članova Srpske radikalne stranke, u pitanju je Dragan Todorović, je li tako? Pa dobro, on je sad napustio zvanično. Pa bio je jedan od najvernijih saradnika, je li da? Jeste, to je tačno. On je sad formalno napustio stranku, međutim, on se pasivizovao pre 2012. godine. Tako da 2012. nije išao ni na izbore svojom voljom. Trebalo je da bude prvi na listi. Ali 2008. je ključnu ulogu odigrao, zar ne? 2008. je odigrao veoma važnu ulogu. I da nije bilo njega, bilo bi još strašnije za Srpsku radikalnu stranku. Verovatno. Je li tako? Tu ste verovatno u pravu. E sad, da li je tačno? On ima zasluge za stranku svakako, ali on je bio nezadovoljan pre svega nekim kadrovskim rješenjima. On je tražio, evo, potvrdite mi to, da se održe demokratski unutarstranački izbori i da Šešelj sa stranačkih funkcija smeni članove svoje porodice. Tako su mediji prenijeli. To apsolutno nije istina. Pitajte Dragana Todorovića. Ja sam dva puta s njim razgovarao. S njim i sa Pajom Momčilovim. Prvo, u firmi gde radi Dragan Todorović, on ima autotransportno preduzeće, firmu, dakle, s kamionima i jednom u mom stanu, Batajnici. Šta je on tražio? On nije to ni pominjao. Međutim, on je imao primedbe na neka druga kadrovska rješenja u stranci i, naravno, njegovi zahtevi nisu mogli biti zadovoljeni, a ja sam mu ponudio da bude predsjednik političkog saveta u rangu podpredsednika stranke. Dakle, da njegov rang ostane isti. I naravno, adekvatno mesto na poslaničkoj listi. Da. Ali meni je žao što on nije pristao. Iskreno mi je žao. Zato što je kvalitetan kadar. Pa jeste, ima zasluge. Takav je utisak javnosti, tako je. Ali da li je tačno da je on bio glavni protivnik toga da se vaša žena kandiduje na predsjedničkim izborima? Tu su bili problemi druge vrste. Tu je bio haos u stranci. Jer mi smo hteli da kandidujemo Aleksandra Martinovića. I to smo odlučili na stranačkim organima. A onda smo saznali iz poverljivih izvora da se on sastajao sa Aleksandrom Vučićem i da se dogovorio da kao naš predsjednički kandidat, pošto nismo očekivali da prođe u drugi krug, realno je takva procena bila, da u drugom krugu javno podrži Tomislava Nikolića. I mi smo zbog toga njega morali da skinemo. A onda jedna agencija koja je istraživala javno mnenje u takvoj situaciji koju smo mi angažovali i skupo platili njene usluge. A njeni su vlasnici bliski žutima. Oni su utvrdili da bi na tom mestu kao kandidat najbolje prošao neko sa prezimenom Šešelj. To je agencija predložila. I onda
Kako je to krenulo, ja sam kategorički bio protiv. Moja se supruga suprotstavljala. Ali jedan po jedan član stranke se pojavljivao i zahtevao da tako bude. I tu je došlo do žestokih nesporazuma u stranci. Ali na kraju ogromna većina je odlučila da bude ona. I naravno, ona mi to nikad neće oprostiti. Da. Nikad se nije bavila politikom i sve. Ali na tim izborima smo mi fijasko doživjeli zbog unutrašnjih sukoba. I ti su unutrašnji sukovi bili prepoznatljivi u javnosti. Da. Moramo da napravimo pauzu. Gledamo reklame pa se brzo vraćamo u studiju. Sati 19:17, prati emisiju Odgovorni. Za 5-6 minuta otvorit ćemo i brojeve telefona za vaša pitanja, s tim što bih vas zamolila da ovoga puta budete kratki, sadržani i potpuno jasni kako bismo odgovorili na što veći broj pitanja. Da se sada, gospodine Šešelj, orijentišemo na neke goruće stvari, goruće probleme, rekao bih, Vlade Srbije. Migrantska kriza, kako vi gledate na ove novo nastale okolnosti i na ovo što se dešava? Još jesenas, kad se pojavila ta bujica emigranata na našim granicama, mi smo zahtevali da Srbija obezbedi naše granice i da postupi kao mađarski premijer Orban. A naša vlada i predsjednik Vučić napadali su premijera Orbana zato što je on podigao žičanu ogradu na granici. Mi smo to morali da uradimo. Da zaštitimo naše granice iz više razloga. Čekajte, da podignemo zid. Šta ste mislili? Ne možemo dizati zid, to je skupo previše, ali... da motamo sve bolji kao on žicom, to smo mogli. Znate, ne može preko onih smotanih kolutova boljikave žice da se preskače. Teško neko može. Treba da bude baš dobar gimnastičar. To je bilo dovoljno. I da rasporedimo policiju, ako zatreba i vojsku, da to sve čuva. Međutim, vlada naprednjačka je pokušala da se Evropi predstavi u nekom drugom svetlu. Pa da dobije pohvale od Evrope. Ali šta je sad problem? Sad će Evropa tražiti od nas da primimo trajno 60.000 tih izbjeglica. Možda i do 100.000. A odakle vam taj podatak? 60 do 100.000? Pa o tome su mediji već pisali. O tome se već govori u Evropskoj uniji. Prave se planovi. Pravljena je kvota. Pravljena je kvota koja se odnosi na zemlje članice Evropske unije i kandidate za članstvo. Neke zemlje su odmah odbile tu kvotu. Mađarska, Slovačka, Češka, Poljska. Poljska je bila najžustrija u odbijanju. Bugari su izveli tenkove na granicu sa Grčkom i Turskom da ne bi primali jedan broj izbjeglica, pa su propustili da prođu samo one koje su imale neke papire i koje su evidentirani itd. Mi ne smemo da primimo izbjeglice. Iz više razloga. Prvi je razlog što smo još uvijek u dubokoj ekonomskoj krizi i socijalnoj bedi. Pa ne možemo... finansijski da to podnesemo. Ne možemo finansijski da podnesemo. Drugi je razlog što mi još imamo dosta izbjeglica iz Republike Srpske Krajine i sa Kosova i Metohije koji žive u kolektivnom smeštaju. Nemaju ni stanova, ni posla, ništa nemaju. Država kao da čeka da izumru na tim mestima. Oni i decu imaju, oni... Dobro, ali mi već sada imamo novu odluku, znači profilisanje migranata, znači ekonomski migranti više ne mogu proći dalje i tako dalje i vidimo da šta radi vlada Srbije, propušta znači samo one koji mogu dalje da idu. Ma jeste, ali prvo je Slovenija donela odluku da prima samo 500 dnevno. To, ali pratimo šta radi Hrvati i Slovenci. I sad je Makedonija u najvećem problemu. Samo Srbija ne sme da popusti pred zahtevom da se hiljade izbjeglica trajno nasele na našoj teritoriji. Turska je svakako ključna za zaustavljanje izbjeglica i tako vi dobro znate da ona traži od Evropske unije. Sad, prema nekim novim informacijama, 5 milijardi ranije je bilo u optici i u 3 milijardi i tako dalje. Hoće li biti postignut prema vašem mišljenju nekakav sporazum između Evropske unije i Turske da Turska zaista odradi taj posao? Vidim da su tu veliki problemi i teško je verovati da će biti nekog rešenja. Dobrog rešenja, nekog kompletnog sporazuma. Ali Turska je sve ovo izazvala. Amerikanci i Turci.
Amerikanci su preko svojih špijunskih mreža uz pomoć Saudijske Arabije, Katara, Ujedinjenih Emirata pokrenuli takozvano arapsko proleće, obarajući sekularne i civilizovane režime u arapskom svetu, kakav je bio u Libiji, u Tunisu, u Egiptu i u Siriji. Svuda su uspeli osim u Siriji. Ranije su uspeli Amerikanci u Iraku. Irak je imao sekularni režim i imao je civilizovan režim koji je brinuo o ljudskom životu, o građanskom standardu i tako dalje. Da. Amerikanci su stali uz najreakcionarnije zemlje sveta. Jednu Saudijsku Arabiju koja nema ni slobode, ni demokratije. Još se ljudima seku ruke. Žene su potpuno obespravljene i tako dalje. Slično je u Kataru. Nešto je malo povoljnija situacija u Emiratima. Dakle, nisu uspeli u Siriji. Tunis se već stabilizovao. U Egiptu došla su na vlast muslimanska braća i našao se jedan sposoban general Sisi, načelnik generalštaba, izveo vojni puč i onda organizovao izbore, a narod je u međuvremenu kroz ti više meseci shvatio šta znači fundamentalistička islamistička vlast. Tako da je listom ceo Egipat glasao za generala Sisija, posebno Kopti. Hrišćani koji žive u Egiptu i koji su tamo izvorno stanovništvo, oni su svi glasali za Sisija. U Siriji su Turci podstakli formiranje takozvane islamske države, terorističke organizacije. Turci su je pomagali i Saudijska Arabija i Katar. Pomagali oružjem, hranom, svim što je trebalo. A oni su Turcima prodavali naftu upola cene. Jasne. Pa i jeftinije od toga. Pa je Turska dvostruko bila na dobitku. I Turska se posebno naoštrila da obori režim predsjednika Asada u Siriji. I Turska je dovela svojom politikom, svojim ponašanjem do ovog velikog egzodusa. Jasnije, no, trenutno primjer je u Siriji, tako, ali ne bih više o tome, s obzirom na to da, evo, od ovog trenutka uključujem i brojeve telefona za pitanje gledalaca. Sad ono što interesuje građane je to šta Srpska radikalna stranka nudi. Koja je vaša ciljna grupa? Pre toga da ispoštujemo gledalca. Halo, dobroveče. Halo? Da li imamo nekoga na liniji? Halo? Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite, čekamo da se uključite. Izvolite. Pozdrav vašem gostu i vama. Hvala. I želeo bih komentar gospodina Šešelja. Ako emigranti iz Sirije, Iraka, idu u Evropu, zato što je tamo bogata teritorija, bogata zemlja, ja se čudim zašto ti emigranti ne idu u Saudijsku Arabiju, Katar, Emirate, koji su mnogo bogatije nego Evropska unija. Ja znam kad su Srbi bežali iz Bosne, iz Hrvatske, bežali su Srbiju na Evropsku uniju. I još jedan njegov komentar, to je da pitam kako komentariše ovo kad čujem da naš predsjednik vlade kaže da smo potpisali ovo sa NATO da bismo zaštitili naš narod na Kosovo. Pa taj NATO je bombardovao nas. Taj narod je proterivao sa Kosova. Sad će da ga štiti oni koji su ga ubijali. To meni uopšte ne ide u glavu. Hvala vam. Molim njegov komentar. Hvala što nas gledate. Da čujemo naravno pitanje pa ćete odgovoriti. Izvinjavam se. Halo, dobroveče. Hoću li zapamtiti sva? Ja ću vreći. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Da, u programu. Da, u programu. E, ovako, ovde Nenad, Dušice Dejić. Vi znate da sam ja bio ortodoksni Šešljevac. Znači, Šešelj, da li me pamtite, gospodine, kad ste gostovali u Nišu na mitingu, nosio sam aplikacije sa vašim likom. E, kad smo se slikali, onda sam u Beradu, znači, prisutao, znači, mitinzima i oko Srebrenice i oko Vizovdana i po povratku vašeg iz Haga. Dobro, znači, nećemo da evociramo uspomene, da, dajte postaviti pitanje. Da, postavim pitanje, znači, on je potpuno, on je rekao, znači, kad se vraću iz Haga, da će mu biti dva krcinova Vučić i Nikolić i da se, dok se ne osveti, neće da se, ne može da se prosvetiš.
sad je totalno promenio politiku prema Vučiću, apsolutno Vučića niti dira, niti ga pominje u negativnom kontekstu, samo omalovažava Nikolića, a Vučić je glavni faktor za uništavanje Srbije i srpske države. Hvala vam, sve smo vas razumeli. Upravo u vašoj emisiji najviše kritikujem Vučića i njegovu vladu. Da li vam generalno novinari zameraju, kažu da vrlo često kritikujete Nikolića, pardon, i da kažete da je, evo, predsjednika sa lažnom diplomom treba najviše napadati, da je Nikolić najslabija karika, evo, citiram sad ovde, Srpske napredne stranke i tako dalje. I nekako se čini da se uvek orijentišete na Tomislava Nikolića, a Vučića kao da štedite. Idemo redom. Možemo prvo o migrantima. Zbog čega dolaze u Evropu, a ne idu tamo? Turska je podstakla tu emigraciju i zatrpala Evropu izbjeglicama. Nemci su primili više od milion registrovani. Ko zna koliko je ilegalno ušlo. I druge evropske zemlje su zatrpane. Austrija, Holandija, Norveška, Švedska i tako dalje. To je Turska sprovela namerno. Prvo da bi dobila pare od Evropske unije da zadržava izbjeglice na svoje teritorije. Pa da li oni kažu da im je Evropska unija do sada dala svega 400 miliona evra i da nikako da uplati te 3 milijarde, mada je bilo reč o tome da do kraja februara... Zato što Evropska unija zna šta radi turska vlast. I predsednik Erdogan. Ali nešto da si pitao zašto ne idu u Saudijsku Arabiju? Evo to je pitao. Prvo, Turci sad izazivaju sukob sa Rusijom. Da. I misle da uvuku celi NATO u taj sukob. Ali su dobili upozorenja da ako oni napadnu, da NATO neće intervenisati. I dakle, zbog toga Turska ne šalje u Saudijsku Arabiju. Da je slala u Saudijsku Arabiju, to je gradsko stanovništvo, civilizovano. Kad bi došlo više stotina hiljada u Saudijsku Arabiju, oni bi uneli tamo nemir. Oni ne bi mogli da se srode sa tim uslovima života pod fundamentalističkim režimom, gde nema slobode, gde su žene sasvim obespravljene, gde nema iole nikakve demokratije. Kruti jedan teokratski sistem. Otkud njima novac, gospodine Šešelj? S obzirom na to da svi pričaju o tome da imaju negde oko 11.000 dolara u startu, da imaju telefone i tako dalje. Izbeglice. Da. Pa uglavnom je gradsko stanovništvo i ne verujem da svi imaju istu sumu novca. Ima neki koji su bili bogatiji, nose dosta novca, ali ima i puke sirotinje koja nema ništa. Oni koji imaju mnogo novca u Beogradu spavaju po hotelima. Da. A oni koji nemaju spavaju u vagonima ili ko zna gde spavali su u parku kad je bilo malo bolje vreme. Dakle, ne mislim da su oni sad od Turaka dobijali novac da idu dalje. Ne daju Turci novac nikome. E sad ono drugo pitanje... Drugo pitanje je, dakle, kako komentarišete sporazum Srbije sa NATO-om? To je pitanje... U pitanju je zakon o sporazumu Srbije sa NATO-om. Taj sporazum je postignut negde u leto prošle godine. Mi smo ga srpski radikali odmah napali. Ima moja konferencija za štampu gde sam detaljno prošao kroz taj sporazum. To se nalazi na društvenim mrežama i na našem sajtu. Dakle, može se videti. Taj sporazum poremeti odnose sa Rusijom. I Rusija se otvoreno oglasila nekoliko puta. Rusija je do sad imala mnogo strpljenja prema Srbiji. A režimi u Beogradu su nastojali da sede na dve stolice. Dakle, da idu u Evropsku uniju, da se priključuju zapadnim integracijama, a da izvlače korist od Rusije. Uskoro više neće moći da se sedi na dve stolice. Režim će morati da se opredeli. Vidjet ćemo kako. Ako se opredeli za zapad protiv Rusije, to je potpuna propast za nas. I treće je pitanje koga češće napadam. Ja mnogo češće napadam Aleksandra Vučića. Napadam ga zbog ekonomske situacije. Napadam ga zbog ovih fabrika koje otvara, ispostavlja se vlada Srbije da je subvencionisala radna mesta. Sam Vučić je rekao za ovu fabriku u Vranju da su platili strancima 9.000 evra za svako radno mesto. Tako je. Ranije su to uradile dosmanlije u Kragujevcu, 11.000 evra i još Fiat oslobodile
svih poreza i doprinosa na plate. To nije način izlaska iz ekonomske krize. To je promašena ekonomska politika. To nije nikakva politika, nego demagogija. Da jednu grupu ljudi zaposlite, da im date minimalac ili malo više od minimalca i da objašnjavate Srbiji, evo sad nam je krenulo. Dobro. Pa nama je još gore kad država mora strancima da daje pare za svako radno mjesto. Bolje bilo da su našim radnicima dali te pare, pa nek se snalaze s njim. A ovako, od bednog minimalca, je Fijat se sprema da napusti Kragujevac. Baš ih briga, idu dalje. Dakle, napadam ga zbog ekonomske politike. Napadam ga zbog socijalne politike. Nikoga nije oštrije napadao zbog smanjenja plata i penzija od mene. Pogledajte i to. Sve moje emisije, i sve moje javne tribine i sve moje konferencije za štampu su na internetu. Lako možete pronaći. Napadam zbog zdravstvene politike. Imao sam celu konferenciju posvećenu ministru Lončaru. Napadam zbog obrazovne politike. Celu konferenciju posvećenu ministru Srđanu Verbiću. Koliko sam puta napadao Vulina, koji je najomiljeniji Vučićev ministar. Sve to saberite. Ali Tomislava Nikolića ne mogu napadati za te stvari zbog kojih napadam Vučića. A Vučića ne mogu napadati za ono zbog čega napadam Tomislava Nikolića. Jer se Tomislav Nikolić mnogo više namješta svojim ličnim karakteristikama, svojom pohlepom, korupcionaštvom i tako dalje. Ne možete kod Vučića naći da zida kuće i stanove na sve strane. Kao Tomislav Nikolić u Bajčetini, Čardak ni na nebu ni na zemlji, pa onda crkvu mauzoleje vrednu 1 milion evra, pa kupuje sinu skupoceni stan na Dedinju, pa 3 kuće na zaštićenom pojasu Save kod Beograda, gde su vodovodne instalacije, gde je apsolutno zabranjena svaka gradnja. Toga kod Vučića nemate, ne mogu ga napadat kad nema. Kad bude bilo, ako bude bilo, budite bez ikakve sumnje, ja ću ga žestoko napadati. Ne mogu Vučića da napadam zbog lažne fakultetske diplome kao Tomislava Nikolića. Vučić je stekao uredno fakultetsku diplomu, bio odličan student. I kao takav došao u Srpsku radikalnu stranku. Dakle, nema falinki u obrazovanju. I nije imao razloga da falsifikuje diplomu. A nije ko Tomislav Nikolić želeo da prijavljuje doktorat. I šta će političar u doktoratu? Doktorat čovjek treba da obezbedi, da postigne, da odbrani doktorsku disertaciju prvo u mlađoj dobi i ako se bavi naučnim radom, pa mu je to jedna stepenica u bavljenju naučnom radu ili profesurom na univerzitetu itd. A Tomislav Nikolić, nakon ove lažne diplome ekonomskog fakulteta, pa lažno je diplome mastera ekonomije, počeo da se sprema da prijavi doktorsku disertaciju. I to je sad donekle zaustavljeno. Nema nekog pomaka koji je poznat javnosti. A sve mu je to radio profesor Ljubiša Stojmirović, koji je počeo da piše i neke bezvredne naučne tekstove, a da potpisuje i sebe i Tomislava Nikolića. Je treba imati objavljen jedan broj naučnih radova da bi se prijavio doktorat. Negde u Nišu je objavio te radove. U nekom niškom časopisu, kako sam čuo. Jeste? Dobro, moramo da nastavimo s uključenjima gadalaca. U međuvremenu nekoliko gadalaca nam se javilo iz Beograda. Javljaju mi kolege iz režije. Kažu da trenutno imamo smetnje u slici i u tonu. Ali možete sutra pogledati reprizu emisije od 9:30 i pritom već večeras ova emisija će biti na YouTube kanalu Između redova. U međuvremenu naša ekipa pokušava da otkloni ove smetnje. Nastavljamo s uključenjima. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvinite što ste čekali, slušamo vas. Dobroveče. Dobroveče. Hoću Šešlju postaviti pitanjem. Izvolite. Kome je, za koliko je Niš prodat i kome je prodat?
kako to mislite? Nemojte tako okvirno. Niš je prodat, za koliko je prodat? Pa da, neka pita Marića i neka pita Zoricu Mihajlović. Toliko, hvala. Vidite. Doključimo narodnog gasa, izvinjam se. Halo, dobroveče. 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 Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite, molim vas. Dobroveče, prijemo. Ovdje vidimo i tako oko Duba. Želim da postavim gospodina doktora Vojkova Šešelja. Da li se čujemo? Da, slušamo vas. Izvolite. Da pozdravim Šešelja i da ga pitam da li je se u radikalnu stranku učlanio njegov kum, sin Aleksandra Vučića. Da, razumio sam. Hvala vam, hvala. Hoćemo prvo pitanje. Da li i za koliko grad Niš prodati? Vidite, ja sam veoma često dolazio u Niš i pre odlaska u Hag. Dobro. I gostovao na lokalnim televizijama, i vašoj, i jednom i na gradskoj. Bilo je još nekih televizija koje su međuvremenu ugašene. Televizija 5. Ja sam došao prvo kao predsjednik opštine Zemun u posetu mašinskoj industriji Niš. Pa kad sam išao u Belorusiju na čelu parlamentarne delegacije Savezne Republike Jugoslavije, vodio sam neke razgovore o mogućoj saradnji beloruskih proizvođača televizora sa RR Niš, sa Niškom fabrikom televizora. Dobro. Dakle, Niš je imao jaku industriju. Ta industrija je bila oslabljena 90. godina zbog sankcija, blokade, bombardovanja itd. Nakon 5. oktobra, dolaskom Dosmanlija na vlast, sve je upropašteno. Ima li danas u Nišu neka ozbiljna velika fabrika koja radi? Nema. Fabrike nema. A vidite šta su radili sa fabrikom duvana? Koliko su radnika otpustili? Mnogo. Kolike su sad plate tamo? U realnom iznosu. Mnogo manje nego što su nekad bile. Po kupovnoj moći mnogo manje nego što su ikad danije bile. Sada radi 200-300 radnika. Jeste. Da. Dakle, Dosmanlije su... Ima tu još jedna stvar, izvinjavam se, od privatizacije duvanske industrije Niš svega 5% sredstava je otišao u gradski budžet, a kada je u pitanju privatizacija naftne industrije Srbije, otišao je, dakle, 200 miliona, 50%, je li tako? De? Pa u budžet Vojvodine. Nije. Kako nije? Pa i danas Nenad Čanak napada vlast u Beogradu zbog toga što Vojvodina nije dobila koliko je tražila. Ali je trebalo da dobije u svakom slučaju. Trebalo. U principu stoji na papiru da to treba da ide njima. 200 miliona evra. To je dosmanijska vlast također uredila, dajući onim omnibus zakonom mnogo veća ovlašćenja autonomnoj pokrajini Vojvodini nego što ih ona ima po ustavu. Dobro, da zaokružimo ovu priču. Hoćete da kažete da sve ono što se dešava u prošlosti ništa nije slučajno i da kad naš gledalac kaže... Ovo da vam još kažem. Ja sam od 5. oktobra do odlaska u Hag nekoliko puta gostovao u Nišu. Dobro. I napadao dosmanlijski režim, poimenično i Đinđića i Koštunicu i Batića i Labusa i koga sve još. Da kažemo DOS. Dobro. Celi DOS. Dobro. Nazivao sam ih šljamom i ološem. I ovdje su me mnogi građani napadali zbog toga. Nisu vjerovali ono što govorim. Pa se ispostavilo da je to sve tačno. Govorio sam narodu istinu u lice i onda kad mu se ta istina nije sviđala. O pljačkaškoj privatizaciji. O lošem zakonu o privatizaciji. Ne, zakon nije bio toliko loš. Kako nije bio loš? Pa zakon nije bio loš jer je govorio da sve treba da bude prodato. A oni nisu prodavali. A u čije ruke je sve to otišlo? Oni su uništavali i onda davali u bescenje ljudima režima. U tom procesu privatizacije retko ko se pojavio kao ozbiljan investitor i kupio fabriku po ceni po kojoj ona vredi objektivno na tržište. I imao nameru zaista nešto da radi, već je došao tu zbog lokacije ili zgrade. Jeste. Pa. I prvo što mu je da otpusti sve radnike, da proda mašine, nekada mašine i u staro gvožđe, ako su stare hale i zgrade poruši i ko zna šta onda radi tu. U različitim varijantama različite stvari. Dakle, mi smo znali i pred 5. oktobar šta donose dosmanlije. I ubeđivali smo narod u to, a narod nam nije poverovao. I, nažalost, za 12 godina
Dosmanlije su više opustošile Srbiju nego Turci za pet vekova. Dobro. Odgovor na drugo pitanje, ja nisam najbolje razumela, vi ste razumeli. Drugo pitanje je da li se sin Aleksandra Vučića učlanio u Srpsku radikalnu stranku. Dobro. Ja sam više od godinu dana još uvek izazivao Aleksandra Vučića na javni televizijski duel. I on je to odbijao. Jednog dana zvao me Željko Mitrović, vlasnik Pinka, i kaže da li bi ti spremio pitanja za emisiju u kojoj gostuje Vučić. Hoću, kažem, ali treba ja da se pojavim u toj emisiji. Da sedim tamo, bar negde je iz prikrajka. Ne, kaže, može samo ovako. Dobro. Ti pripremi pitanja, a on će u emisiji da odgovara. I? Ja napišem 20 pitanja. Ali, znate, ja imam neko lukavstvo u sebi kao političar. Ja to nisam slao Željku Mitroviću, nego prvo objavim na konferenciji za štampu. Pročitam sve. Pa plasiram preko interneta. I onda, kad je Vučić počeo tu emisiju, nisu imali kud. Pročitali su sva pitanja. On skoro ni na jedno nije odgovorio. Pa čak ni ovo pitanje, da li će moje kumče, njegov sin, Danilo Vučić, kad u decembru postane punoletan, da se učlani u Srpsku radikalnu stranku, da li će to Vučiću smetati? Jer je on to nagoveštavao. I Vučić je izbegao da određeno odgovori, a nedavno je izjavio da će njegov sin da glasa za naprednjake, čini mi se. Eto, to je bilo. Pa dobro, šta je čudno? Naravno, pa, da će glasiti za naprednjake. Nije čudno, ali moglo je u trenutku da se desi da se učlani u radikale i krene u stranku svog kuma, a ne svog oca. Moglo je da se desi. Dobro. Da ubrzamo malo. Jer sin mu je veliki nacionalista. Nema nikakve sumnje. Dobro. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče, idite iz Okruvice kod Svrljiga. Izvijete što ste čekali, izvolite. Htio bih da pitam gospodina Šešelja kada planira da dođe u opštinu Svrljiga. Dobro, to je samo pitanje, je li tako? Da. U redu, hvala vam puno. Halo, dobroveče. Samo podvojite. Halo, dobroveče. Izvolite. Radojičić Miodrag iz Prokuplja. Da. Htio sam uvaženog gospodina da pitam da li zna ko je obustavio dalje tog suđenja Slobodana Miloševića u Hagu i ko je odbranio Srbiju od kolektivne odgovornosti. Bio u Hagu najverovatnije čuo za nekog Rikša kojeg i poznaje i Serž Bramer. Prijatno. Prijatno. Nisam baš razumeo ovo ime pre Serža Bramerca. Nisam ni ja. Kad ćete doći u Svrljig? Pa, nažalost, ne verujem da ću moći pre izbora. Pre izbora ću možda doći još na neko od Niški televizija i držat ćemo veliki miting u Nišu pred posljednjeg dana kampanje. Dakle, Niš nam je toliko važan. Da će izbori biti 24. ili tako? Da, izbori će biti 24. Niš nam je toliko važan. Mislim da ćemo držati 19. aprila, 20. Novi Sad i onda posljednji dan kampanje, pa izborno čutanje. Mislim, 19. aprila u Nišu. Toliko držimo. Dakle, do uspeha stranke u Nišu. Dobro. Ali odmah posle izbora. Dolazite, dobro. Računam da ću imati mogućnosti da organizujemo neku tribinu u Svrljigu i da dođe. Naš gledac iz Prokuplja postavlja pitanje da u vezi suđenja Slobodanu Miloševiću. Samo bih vas zamolio onako kraći odgovor i mnogo njih želi da se uključi. Pa prosto da. Koliko još imamo vremena? Imamo još svega 15 minuta. Pa dobro, nije malo. Recite. Slobodan Milošević je ubijen u Haškom tribunalu. U najmanju ruku je ubijen uskraćivanjem adekvatne i blagovremene lekarske pomoći. Zatim on je tamo trovan. To su i meni radili tamo. Ja sam nadizao dreku. Ja, čim se nešto tako... Meni su podmetali lekove. Kad straža deli lekove, meni su podmetali lek koji im uopšte nije bio propisan. I ja nadignem dreku i tako dalje. Slobodan Milošević se uspešno branio u Hagu. On nije ulazio u proceduralnu raspravu. Procedura je kod njega kršena, to je strašno. Ja sam napisao knjigu od 1030 strana.
pod naslovom kršenja procesnih prava Slobodana Miloševića u Haškom suđenju. I izobličio sve to što se po tom pitanju dešavalo. Ali je Milošević bio veoma uspešan u raskrinkavanju lažnih svedoka i raskrinkavanju falsifikovanih dokumenata. I zato im je smetao. Pogotovo kad je izvodio svedoke odbrane. Počeo je da se menja odnos u njegovu korist. Tužilaštvo je ostalo bez mnogo argumenata. I ovi su zbog toga odlučili da ga puste da umre, ne dajući im adekvatnu lekarsku pomoć. Milošević je ubijen u Haškom tribunalu, kao što je ubijen i Zdravko Tolimir, general. I još neki Srbi. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, gospođo. Želim da pozdravim vaše gosta, mada nisam u toj stranci, nije ni bitno. Samo imam jedno pitanje. Šta ima da kaže povodom budućeg premijera Zorana Živkovića? Molim vas, koji je bio za to u Nišu da struju ne plaćamo i ove dugove koje sad i dan danas izmirujemo na milione. Hvala vam i prijatno. Hvala vama. Halo, dobroveče. I tako. Dobroveče, gospođo. Da, pitanje. Jesam vam postavila pitanje? Ne, niste. Mi vas upravo slušamo. Evo ovako, da li postoji mogućnost da oni ovdje dođu, ovdje, ovih 100.000, kako kaže gospodin Šešelj, izbjeglica? I da li će oni nas da napadaju, pljačkaju, da li postoji mogućnost da mi nemamo šta da jedemo, a oni će da nam otimaju i ono malo što imamo? Pa ćemo onda ostati gladni, žedni, nećemo imati šta da jedemo. A mi primamo 100.000 ljudi, možda su oni povezani sa albanskim separatistima, možda je to sve politika. Nadamo se da neće doći do toga. Hvala vama. Hvala. Čućemo šta će reći gospodin Šešelj. Hoćemo odgovor na prvo pitanje za Zoran Živković. Ja sam siguran da Zoran Živković više nikad neće biti premijer. Zoran Živković je jedan potpuni negativac u političkom smislu. Ja sam s njim, ako se sećat, vi ste tad bili mnogo mladi, negde 97. imao emisiju na jednoj od privatnih televizija koja više ne postoji. Emisija je trajala nekoliko sati. Mislim, svakako više od 3 sata. I ja sam tad pokazao kolika je njegova neozbiljnost. Tad je bio gradonačelnik Niša. Zoran Živković je vodio kampanju u Nišu da građani bojkotuju plaćanje električne energije. Pored drugih negativnih stvari koje je radio. A šta se onda desilo? Kad su dosmanlije preuzele vlast, umjesto u znak zahvalnosti što su na taj način bojkotovali socijaliste i njihovu vlast, oprostili im sve dugove, oni su i terali da plaćaju te dugove. I još sa ogromnom kamatom. Mnogi su ušli u dužničko ropstvo. Sad im dolaze sudski izvršitelji. Znate to. Pritom ovaj novi zakon o obezbeđenju i izvršenju je vrlo rigorozan. Još rigorozniji nego što je bio prethodni. Ne znam koliko ste upoznati sa situacijom u Nišu. Eto, vreme odmiča. Nismo stigli na tu temu da govorimo. Masa ljudi tu protestuje ispred. Reći ću vam osnovne stvari koje su tu bitne. Prvo, svojevremeno su dosmanlije uništile domaće banke, to je Dinkić predvodio, i doveli strane. Strane banke nas eksploatišu, doguše i iznose profit iz zemlje. Sad je dinar počeo naglo da pada jer su izneli iz Srbije oko 400 miliona evra, što su zaradili prošle godine od kamata. Kad građanin ne može da vrati dug, a banke se služe raznoraznim podlostima, veoma su pokvarene, pa prikrivaju prave klauzule ugovora, nekada najsitnijim slovima oštampaju. Ali, gospodine Šešelju, da li je to bio glavni krucijalni problem, ti prikriveni, prikrivene stavke, a ne to što smo mi bili u jednom trenutku zemlja sa najvećim tim stopama, kamatnim stopama. Vi znate da je Hrvatska zapravo zakonom ograničila. U jednom trenutku su zapravo ti potrošački krediti imali kamatu od 28%, što je prosto bilo nepojmivo za bilo koju zemlju Evropske unije. Jedno od rešenja koje mi nudimo.
Tomislav Nikolić je kod Inteza banke zadužio Srpsku radikalnu stranku kreditom sa 19% godišnje. 19%. A u Nemačkoj su kamate u to vreme bile 1 do 2%. I ono što mi moramo da uradimo i što nudimo narodu, ako dođemo na vlast, da nateramo sve banke da ponovo obračunaju kamate. Mislite da spuste kamate? Jeste, da ispuste na evropski prosek. Tako je. Na evropski prosek. Da. To će mnoge pokušati da izbegnu. Mnoge će pobeći iz Srbije. Ali mi drugačije to ne možemo. Donesen je zakon kojim su uvedeni privatni izvršitelji. Yes. I ti privatni izvršitelji sada dovode često imaju i policiju sa sobom. Za razliku, kad je država vršila to, imaju ogromnu tarifu, naravno, kad je država vršila to, onda nije bila toliko ažurna, a s druge strane vodila je politiku socijalne zaštite. A ovi izvršioci često potplate policiju da im pomogne da oduzmu ljudima krov nad glavom, da im popišu imovinu, da odnesu sve iz stana. To se prodaje bud zašto. Mi bismo tu uveli zakon da se nikome ne može oduzeti tolika imovina... Ukoliko je socijalno ugrožen građan, je li tako? Ukoliko je socijalno ugrožen. Sve može se oduzeti ono što je preko 15 kvadratnih metara po članu porodice. Dobro, ali radnicima propalih knjiških preduzeća država duguje 700-800 milijuna dinara na ime neisplaćenih minimalaca. Sa druge strane, dolazi im sudski izvršitelji zbog nenaplaćenih komunalnih računa. Ali šta ima racionalnije od prebijanja tih međusobnih potraživanja? Ali nikako da se to dogodi, a to je višegodišnji problem. Pod ovom vlašću se neće dogoditi. Pod radikalskom vlašću to bi se sigurno desilo. Halo, dobroveče. Dobro večer. Izvinite što ste čekali, izvolite. Ništa, ja predlažem da vi, gospodine Šešelja, dovedete još jednom u televiziji, u studiju da gostuje do izbora. Drago mi je da sam se uključio i da mogu da dam sve čestitke gospodinu Voji Šešelju šta je uradio i šta je sve... kako se predstavio u Haškom tribunalu. Znači, stvarno mi je drago da mogu sada da mu to čestitam i svaka čast. A jedno pitanje, interesuje me da li je neko ili i uopšte da li je iko učestvovao i da li je iko pomogao u njegovoj isporuci iz Haškog tribunala naše zemlji? Da li je učestvovao u njegovoj isporuci i šta će sada raditi pošto ga traže tamo da se vrati? Da li će da se vrati? Znam da je rekao da neće, ali... Hvala vam, ali ne možemo o tome jer smo na početku emisije govorili. Halo, dobroveče. Poslednje uključenje, halo. Imamo, nemo... Ne. Moramo da rezimiramo večerašnji razgovor, a evo vreme za emisiju istekao. S obzirom na to da ste rekli na početku večerašnje emisije sve ono u vezi dakle Haškog tribunala, znači interesuje me koja je vaša ciljna grupa u ovom trenutku? Vi ste u jednom trenutku rekli, očekujete, trenutno vam je rating 20-25% i očekujete izuzetno dobar rezultat i tako dalje. Kome se vi sada u ovom trenutku obraćate, jer s obzirom na to da je predizborna kampanja već počela, mislim, na sve političke partije? Načelno mi se obraćamo svim građanima Srbije. Ali koja je vaša ciljna grupa? A naša ciljna grupa su mlađi i to možete vidjeti prema nekim istraživanjima da je sve više mlađih u srpske radikale. To se može vidjeti po društvenim mrežama na internetu itd. To mi vidimo po prijemu novih članova. Zatim, naši su potencijalni glasači, svi oni koje je ojadila dosmanlijska, a posle toga naprednjačka vlast. Jer mi vodimo veoma promišljenu socijalnu politiku i imamo rešenja za osnovne socijalne probleme. Zatim, mi računamo na glasove svih nezaposlenih. Na ovaj način, da država plaća 9.000 evra svako radno mesto, nikad se problem nezaposlenih ne može rešiti. To je samo demografski potez pred izbore.
Dobro, komentarisali ste između ostalog i ujedinjavanje opozicije. U jednom trenutku mediji su objavili da su oni postigli dogovor, mislim na DS, SDS, LDP i tako dalje, pa onda na kraju nije, sutra će biti to objavljeno i tako dalje. Kako komentarišete? Kažete, iza koalicije stoji Amerika kako bi oslabila Vučića. Zašto to mislite? Njih pritišće Amerika da se ujedini. Dobro. Americi smeta jak Vučić. Zato što još nije pristao da uvede sankcije Rusiji i zato što se još nije potpuno odrekao Kosova i Metohije, iako im je pravio velike ustupke sa ona dva seta takozvanih briselskih sporazuma. Njima u principu smeta svako ko ima jaku vladu. Kad se kaže jaka vlada, nije to zbog jačine ministara. On ima najgore moguće ministre, nego zbog uporišta, snažnog uporišta u parlamentu. Ne može niko oboriti protivno njegovoj volji. Da. A sebe je doveo u situaciju da je on ministar u svim ministarstvima. Toliko su mu nesposobni članovi vlade. Ali u jednom trenutku si o vama govorilo kao da ste i vi na izvestan način instrument u rukama Amerike po pitanju tih nekih znači događaja, evo sad i ovog i tako dalje, kao da i vi ste zapravo ta opcija na koju Amerika ide. Ne mislim da Amerika stoji za vas, nego prosto sve te stvari koje se dešavaju, jer to ide zapravo na račun slabljenja vlade Aleksandra Vučića. U smislu onda kada ste bili pušteni iz pritvora... Da smo mi najiskreniji rusofili na srpskoj političkoj sceni. Kad bi došli na vlast, mi bi odmah ušli u vojni savez sa Rusijom. Mi bi odmah počeli integracije sa Rusijom. Mi bi otvarali ruske vojne baze na području Srbije da nas brane Rusi od bilo čije agresije. Vi vidite da Amerikanci Hrvatsku do zuba naoružavaju. Da joj poklanjaju lansine rampe za rakete zemlja-zemlja dometa od 300 kilometara. Rakete su jeftine, lansine, rampe su tu najskuplje. Zatim sad će im bud zašto dati veliki broj borbenih helikoptera. Nama treba sila zaštitnica. Vode se pregovori u Briselu, posredovanje Evropske unije. I predstavnice Evropske unije uvek na strani Šiptara. Onda bismo mi rekli, hoćemo, nastavit ćemo pregovore. Vi ste na strani Šiptara, evo na našoj strani Rusija, zahtevamo da se ona uključi u pregovarački proces. U većem broju slučajeva u 19. veku i početkom 20. veka Rusija je bila sila zaštitnica Srbije. Mi moramo imati silu. Zatim raketni sistem S-300. Evo sad ste pomenuli da kao je... Mi nemamo para da ga kupimo. Za teritoriju Srbije, koliko je potrebno baterija, to je u vrednosti od 1 milijardu evra. Mi te pare nemamo. Rusija nudi popust, ali ne daje besplatno. Zašto bi davala? Ima strpljenja prema Srbiji, ali nema poverenja u srpsku vlast. Ako se uključimo u vojni savez i integrišemo u Carinsku uniju, u sve oblike istočno-evropskog integrisanja, onda će nam dati ono što daje Belorusiji. Onda ćemo dobiti besplatno. Pa će doći ruski oficiri da upravljaju tim sistemima, braneći naše nebo, branit će i rusko nebo. Dakle, to je politika koju vodimo i to je jedina politika... Zbog čega stalno napadate DSS, Sandu Rašković Ivić, kada prosto imate slične stavove po pitanju eto Rusije? Ona je prvo počela mene da napada. Znate, gadno je kad imperija uzvrati udarac. A znate kad me je počela napadati? Ne znam. Kad sam se ja negativno nekoliko puta izrazio Zoranu Đinđiću. Odmah me odmah napadala. I najoštrije među tim napadačima. I vi ste odmah uzvratili. Naravno, odmah sam uzvratio. Onda mi je posle poštapalica, jer Sanda Rašković Ivić glumi da je patriota i glumi da je rusofil. Da bi dobila nešto na izborima. I ne bi li neki dinar izvukla od Rusije. A nije uspela jer Rusi ne daju nikome. Dobro. Nijednoj partiji, zatim, ona je izjavila na hrvatskoj televiziji da se u Srebrenici desio genocidni zločin. Da, pričali ste. Ona je izjavila, pa pitali ste me sada, ona je izjavila da je Hrvatska mogla po međunarodnom pravu na osnovu izveštaja Badinterove komisije da reintegriše Republiku Srpsku Krajinu. Evo, zbog toga je stalno napadan. I ključno pitanje koje mi
niste dozvolili da na njega odmah odgovorim. Kako ja mogu biti američki čovek? Kako ja mogu biti američki instrument? Kad sam od 90. godine... Ne, pitanje nije bio u tom pravcu. Vi to niste razumeli. Kako me može Amerika instrumentalizovati? Pa u smislu zapravo da se kroz vas koristi, znači, vaša situacija znači, koristi nekim drugim, dakle, međunarodnoj zajednici i tako dalje, kako bi se oslabila vlada Aleksandra nije Vučića? Nije tačno. Mi nudimo da se ojača vlada Aleksandra Vučića. Neka se odrekne Evropske unije i prikloni Rusiji, mi ćemo godima podržati. Možemo formirati koaliciju. Mi smo faktor stabilizacije Srbije uprkos američkim nastojanjima da nas unište. Ali, znači, ja računam da se i tu nešto može promeniti. Dakle, daljeg puta ka Evropskoj uniji, vi biste, znači, stupili u post-izbornu koaliciju jeste sa njim. Ali bi tražili onda baš ova ekonomska ministarstva. Da pokažemo da možemo rešiti dosta ekonomskih i socijalnih problema. Ja ne bih tražio da budem ni ministar policije, ni ministar odbrane, ni ministar inostranih poslova. Tražio bih da budem ministar financija. Jer bi rešavao ključne financijske probleme. Za kraj emisije samo da vas podsjetim da sve veće šanse na izborima u Americi ima takozvani američki šešelj Donald Trump. I vi ste njemu dali podršku. I dao sam mu podršku i to su zapadni mediji preneli. I pozvao sam sve američke Srbe da glasaju za njega. Ako on dođe na vlast, ja očekujem radikalnu promenu američke politike prema Srbiji i Srbima uopšte. I on je već osuđivao javno bombardovanje od 1999. godine i politiku prema Srbima i sve ostalo. S druge strane, on je čovjek koji bi se odmah sporazumeo sa Putinom. Pa bi se rešavale sve ključne svetske krize dogovorom Rusije i Amerike na bazi poverenja. Jer ono što je Putin za Zapad, sad je za Zapad i Donald Trump. Svi ti centri moći, trilaterala, Komitet 100, razne masonske lože, sve to sada u svetu strepi od pobede Donalda Trumpa. A ja se s radošću nadam da će on zaista da pobedi. Hvala vam puno u gostovanju večerašnje emisije. Hvala vama, poštovani gledaoci, ostanite i dalje uz program Belgium televizije. Hvala režiji, probila sam termin. Očekuju vas uskoro slike dana i najnovije informacije. Ostanite i dalje uz program Belgium televizije. Prijetno večer.